Desi ti se nekakva emocija, nekakav stres. Okay, nećeš zapaliti cigaretu, nećeš se napiti, nećeš otići negdje, ne možeš to prožvakat, pojedeš čokoladu. Pa točno, dvije krafne, bum, bum, malo mlijeka. Da on kaže, ok, svaki put kad mi se desi nekakav problem, malo ću se najesti. Vrlo bitna činjenica, sve te namirnice su vrlo jeftine. Definitivno gledam pekara. Pekara je ta koja, ti na svakom čošku ti imaš bukla, čokolada, ovo, ono, ti sebi pojedeš jedan, dva, tri i sebi ubiješ volju za hranom. Ljudi imaju najveći problem, jede jedan puta i jede onda tek najveće. Mi smo sebi najveći neprijatelji, kažem, mi nemamo neprirodnog neprijatelja, mi sami sebi. Znam nekolicina ljudi će reći najlakše uđi u moju kožu, svi imamo nekakav problem i svi taj problem žvačeš onako, ali barem se možeš pokrenuti.